Mora on. Nije dovoljno on. Dok sad on, ali i da mogu da idem. Može? Dobro je, mislim da je okej. Vidio sam da je na kraju ovo. Ne moramo. Drži ga. Možemo stati sekund. Probaj samo da li, probaj. Bilo šta reci. 1, 2, 3. Dobro, jel? Može. Samo bliže stavi knjigu. Dobro veče. Okupili smo se večeras da govorimo o zaveri ćutanja, kako je naziva Simone de Beauvoir još 1970. godine, koja okružuje starost kao temu i kao jednu društvenu i kulturnu činjenicu. Iako živimo u epohi u kojoj su detabuizirane mnoge osetljive teme, čini se da starost još uvek funkcioniše kao neka vrsta tabua. To je utoliko čudnije što je priroda ove zabrane koja okružuje temu starosti netipična, jer obično su zabranjene teme u istoriji književnosti vezane za neku vrstu prestupa, možemo reći, dok, naravno, starost nikako nije društveni prestup. Čak možemo reći da je i privilegija dočekati sopstvenu starost. I iz tog razloga u okviru projekta Književnost i starost želimo da govorimo o ovome i da rekonstruišemo jednu živu situaciju dijaloga kao jednu pre svega književnu situaciju i razmenu. I večeras su sa nama Bojana Karavidić, novinarka, urednica portala Korzo, Maja Babić, psiholog u Gerontološkom centru Novi Sad i Dragana Todoresko, književna kritičarka i istoričarka književnosti. Ja bih započela pitanjem Bojani Karavidić, zato što osjećam veliku simpatiju prema prvom pitanju koje ću postaviti. Reč je o tome da Bojana ima jedno netipično iskustvo, barem za Srbiju, da je u zrelim godinama objavila svoju prvu priču, poslala na konkurs i dobila nagradu. Prvu nagradu, da, izvinjavam se što nisam rekla. Sad ja bih želela da nam Bojana kaže nešto o tom svom zaista nesvakidašnjem za Srbiju opet iskustvu i tom nekom početku i ako je moguće, ako želi, da nam pročita jedan fragment iz nagrađene priče. Početak je bio negde u 7. osnovne kada sam dobila drugu nagradu Dečijeg lista Zmaj. Tema je bila Moj grad u 2000. godini. Od onda, u stvari, cijelu osnovnu školu i dalje ja stalno nešto pišem, ali to nisam nikada sistematizovala, posvetila sam se potpuno novinarstvu i obuzelo me 100%, jako sam volela svoju profesiju, 2 godine sam sada u penziji, ali sam nekako, došlo je vreme kada sam već bila penzionerka, da pomislim pa sad bi mogla da se koncentrišem i da ozbiljno sednem i da pišem, a ne samo da žvaljuskam nešto po notisima i posle da to cepam, jer mi se ne dopada da pročitam. I počela sam da pišem tu priču ne znajući za konkurs. Nekoliko priča sam već imala napisano i ja pišem, ne završim priču pa da počnem sledeću. I mislila sam da ova priča ima drugi tok potpuno. Jedan ozbiljan mali moj životni ciklus. Ali se u međuvremenu pojavio i konkurs koji sam sasvim slučajno otkrila. To je konkurs Narodne biblioteke Zrenjanin, časopisa Ulaznica. To je renomiran konkurs i Ulaznica izlazi decenijama. Mnogi pisci značajni su počeli baš da objavljuju u tom časopisu iz cele Jugoslavije tadašnje. I ja sam napisala priču pod šifrom, to je šifrirani konkurs bio, ne znam kojim je šifra bilo, i zaboravila mi to. Ali je priču pročitala jedna moja poznanica, koja je rekla šalji. I ja sam poslala i posle izvesnog vremena, to je bilo leto, kad sam poslala, neka
rana jesen, stiže mail, kaže zadovoljstvo, nam je da vam kažemo da ste dobili prvu nagradu. Ja čitam, pa čitam. Znači imala sam 64 godine, sad imam 66. Ja nisam mogla da verujem uopšte. Znači, mislim, da li ja dobro to vidim, pa nisam nešto pogrešila. I eto, tako je bio moj prvi konkurs, u stvari, eto, ako računam drugi, onaj iz osnovne škole prvi, ovo je drugi konkurs i prva nagrada. I prvo sam pomislila, super, moje društvo iz gimnazije koje je znalo da ja stalno nešto pišem i uvek kada imamo te sastanke maturske, 5 godina, 10, 15, 100, još malo, i oni pitaju, pa da, hoćeš nešto objaviti, hoćeš napisati već nešto, ja kao, dobro, hoću. Sad konačno, kad budem imali prvi sastanak, ja ću reći, da, napisala sam, dobila sam prvu nagradu i to je to, jeste zadovoljni. Eto. Ja imam jedan deo, ako neće biti dugačak. Delić. Priča se zove Tri muža čekajući sledećeg i četvrtasta burma. Sada sam u 8. deceniji, žena neuobičajeno debelih vlasi kose za ovo starosno doba, iako su proređene na razdeljku rozikastog pegavog temena. Sedokosa, raštimovana matrona bez potomstva. Moje noge, nekada poput Merlinkinih, sada su otečeni iz globova, zbog čuklja na levom stopalu ne mogu da obujem nijedne cipele. Shodno mojoj obsesiji sjajem, koja nije splasnula, hodam u zlatnim kineskim papučama, jeftine su, čista sintetika i dole i gore, a mekane kao da su od zečijeg krzna. Kada su kišni i snežni periodi, nazovom izbledeli ljubičaste 3/4 gumene čizme 2 broja veće, onda prvo navučem soknice, imam pamučne i vunene, prilagođavam i godišnjem dobu. Prdim često, u ovim godinama prdež je kao orgazam, još i više, katarza. Orgazam je sluzav, katarza je nekako eterična. Moj prdež nema ko da čuje, u tom slučaju super je što živim sama. Iako, sad malo preskačem, pomisao o potencijalnom četvrtom mužu navela me da izvadim stopala iz lavora pre isteka vremena predviđenog za čvarenje. Odjednom mi se rodila želja da imam neko ko bi sa mnom uveče gledao TV slagalicu i da zajedno svako u svojoj fotelji naglas se nerviramo što ne možemo da se setimo ko je napisao knjigu naše mladosti Nebo ne zna za miljenike. Stakato se presamićujući u struku ka lavoru bliže stopala istanjenim peškirom koji je nekada bio razbarušen od debelih vlakana, zamišljajući da ka meni jezdi gospodin mojih godina, iako bi mogao biti i mlađi, pretvarajući me u princezu, ne mareći za moj čukalj smešteno izbledele zlatne kineske papuče. Evo ga, jaše na trpeljivom, inteligentnom magarcu. I on, i magarac, i ja, već vidim na slici u 4. stranici kvadrata moje burme, strepećemo da li ćemo znati da odgovorimo na pitanje u TV slagalici ko su bili najveći ljubavnici 21. veka. Svašta, pa zna se. Nas dvoje. Udubili bismo se u slagalicu, odgovorili bismo na sva pitanja, ali nemamo vremena. Moj 4. muž lakira me nokte na kvrgavim prstima stopala, ja ga kontrolišem gledajući odozgo. Nokti su prilično mladalački. Hvala vam na ovom fragmentu. Htela sam da vas pitam da li smatrate da je za prirodu književnog stvaranja i za karakter čitalačke zajednice uopšte važna biološka starost ili ona naprosto u toj sferi ne važi? Nisam nikada razmišljala o godinama, niti o starosti, kao što ne razmišljam ni o vremenu. Mislim da vreme kao kategorija ne postoji, ali to je uostalom rekao i Einstein. Ali što se tiče godina, isto o njima ne razmišljam. Iako mislim da ipak godine donose određenu zrelost, mada znamo da u književnosti je bilo genijalnih pisaca koji su objavili genijalna dela kad su imali 35 godina, ali
pošto sam ja nekako žena bez godina, onda i ne računam na te godine i računam da imam jako vremena, mada nisam dovoljno ni vredna, ni sistematična, imam ideju, imam nekoliko priča koje bih voljela da objavim, tako da moram da se malo ozbiljim, kao što priliči osobi od 66 godina. Da li književnost doživljavate kao sferu slobode i dokle se ta sloboda proteže po vašem iskustvu? Da, doživljavam je kao slobodu, doživljavam je potpuno, kad pišem, nemam nikakvu granicu, niti se kontrolišem, da to bude sada, da pazim, da budem najpametnija, da ređem rečenice koje će možda neko citirati posle. Pišem nekako kako osjećam, ne pišem uvek lako, pišem nesistematično, mislim na početku da će da bude jedan kraj, onda se dovodi drugi kraj, a sve te moje priče koje sam pisala ovih godinu dana, otprilike uvek pročita moja poznanica koju malo gnjavim, ali njeno mišljenje izuzetno cenim, ali i njeno ne držim tajnosti. Znači, jeste pisanje sloboda, meni je sloboda, iako se umorim uvek, jer se nekako unesem se i onda nekako kad kažem, aj sad za danas je dosta, malo odahne. Pošto je jedno od pitanja bilo da li tematizujete starost u svojoj prozi, odgovor bi mogao biti da, vidimo u ovoj priči, ali sam htjela da vas pitam za ostale priče, da li je to za vas neka usputna, uzgredna tema ili se više njome bavite ili prosto kao nekom životnom činjenicom? Iako sam rekla da ne priznajem starost ni godine, u suštini negde sam svesna prolaznosti života i da neće biti večan, pa je to povezano i sa smrću. Tako da, ni sama ne htajući, u mojim pričama se stalno prepliću smrt, ljubav, pa tu je negde i starost. Mada kad govorimo o smrti, ne mora biti nužno vezana za starost. Tako da, recimo, jedno vaše pitanje je bilo povodom knjige Davida Baharija, tu je bila antologija o starosti, pa malo kad smo pričale, rekla sam da, šta bih pisala eventualno, da, pisala bih, znam šta bih pisala, o starosti i o smrti. Moji roditelji su umrli relativno mladi, tako da smo moj brat i ja se ovako sad takmičili smo se da prevaziđemo njihove godine i jako smo srećni što smo prevazišli za 7-8 godina njihov život i sad su u stvari oni naša deca i onda bi ta priča bila kako mi u stvari nastavljamo da živimo zajedno. Njih nema, ali tu su u nama, a mi smo stariji od njih, a oni su mlađi, pa nekako bi to iskombilovalo nešto. U svakom slučaju to mi je ideja. Kako, eto, deca postanu roditelji svojim roditeljima. Hvala vam, Bojana, moram priznati da iščekujem tu priču. A sad bih želela da postavim pitanje Maji. Maja, navikli smo da starost posmatramo kao neki zajednički imenitelj, skoro kao univerzalan i u tom smislu pomalo bezličan. Htjela sam vas pitam da li mi sami oblikujemo svoju starost, da li sami biramo na neki način, Bože? Hvala. Mnogo više sami oblikujemo svoju starost nego druga životna doba. U stvari svako životno doba mi kontinuirano, kumulativno sve više sami oblikujemo. Ne samo mi, nego i životni događaj koje nas zadese tokom našeg života. I jedan od najčešćih stereotipa o starima da su svi oni slični među sobom, zapravo je potpuno pogrešan. Stari ljudi su toliko različiti među sobom. Mislim, samo kad kažemo starost, podrazumevamo su to ljudi iznad 65 godina, pa kad razmislimo koliko danas ljudi žive, do 100, onda vidimo koliko je to jedan dugačak životni period, a nazivamo ga istim imeniteljem, starost.
Što znači, vrlo česta metafora za starost je jesen. Jel, sad kad zamislimo jesen kakva je u oktobru, kakva u novembru, kakva u decembru, ne možemo jednako ni da uživamo, ni da tretiramo starost. Prema tome, stari ljudi se među sobom jako razlikuju, čak i vršnjaci. U okviru jedne kohorte, kad kažemo, jel, kohorta to je grupa ljudi koja je istog uzrasta i koja je živjela u istim životnim okolnostima. Oni se mnogo više razlikuju u poznim godinama nego u srednjim ili mladosti. Ali da vam ilustrujemo, vi ste sigurno imali neku godišnjicu mature, jel da? Relativno skoro. Sad pogledajte, setite se neke prve godišnjice mature kad ste bili. Koliko ste svi slični bili među sobom. Otprilike ste na 5. godišnjici mature, tu ste počeli da radite, neko je osnovao porodicu, neko se sprema, a na 30., 40., 50. godišnjici mature neko izgleda kao profesor, a neko kao učenik, neko je proputovao cel svet, neko nije makao iz svog šora, neko puca od zdravlja, neko je imao 10 operacija. Tako da, kada pričamo o starosti, to je toliko raznoliko i ne možemo na osnovu čak ni 100 podataka koje imamo u jednoj osobi zaključivati mnogo o njoj. Da postoji toliko kumulativnih efekata njegovog ličnog delovanja i okolnosti njegovih životnih koji su njega oblikovali. Hvala vam. Ja sad moram da postavim jedno možda stereotipno pitanje, ali mene to i dalje intrigira. Budući da naše društvo karakteriše odnos nepoštovanja prema starim ljudima, htjela bih da vas pitam da li vi pronalazite neke skrivene motive ili možda i ne toliko skrivene za ovakav nehumani, površan, banalan odnos prema starim ljudima? Bojana je u stvari rekla suštinu već sama, taj strah od starenja je zapravo strah od smrti. I ovo što ste rekli nepoštovanje, ja bih više rekla jedna fobičnost prema starenju, da mi se sklanjamo, ne želimo da vidimo znake starenja ni kod drugih, ni kod sebe. A kod naših ostarelih roditelja kad primećujemo prve znake starenja, zaboravnosti, sporosti, trapavosti, prvo budemo ljuti na njih. Posle nam je jako žao, da smo tužni, i ako smo srećni prihvatimo to i onda na neki način budemo nežni prema njima, zato što su stari. E sad, zašto je to tako? Priča je jako široka, ja ne bih voljela jako detaljno da ide, počela je s početkom 20. veka u Americi sa psihološkim testovima koji su napravljeni da mere neke osobine koje su bile potrebne za selekciju kandidata za vojsku. I te osobine su zapravo favorizovale brzinu reakcije, neke osobine koje su zapravo privilegija mladih. Onda su počeli drugi ljudi da koriste te testove za profesionalnu selekciju i za neke druge svrhe, a opet su ostale iste osobine koje su se merile. Mladost ima neke svoje prednosti, zrelo doba ima neke druge prednosti, starost ima opet neke svoje prednosti. Svako životno doba je po nečemu mnogo bolje nego neko drugo životno doba. I treba uživati u onome što svako životno doba donese. I mladost, i zrelo doba, i starost. E sad, zašto mi favorizujemo samo te osobine koje mladost nosi? A to su ta fizička snaga, fizička moć i fizička lepota. Suština svega toga je taj strah od smrti. Jer, to ste i vi spomenuli, kako kreću ti prvi znaci, poredimo se sa godinama kada su roditelji odlazili, pa šta je sad sledeći korak? To jeste to. I onda taj imperativ mladosti dovodi do silovanja, dovodi do toga do pogrešnog, jednog najružnijeg stereotipa o starosti, da uspešno ostariti znači ostati mlad. A to je toliko pogrešno i paradoksalno, tako. Baš sam sad htjela da vas pitam kako ostati svoj u starosti. Kroz čitav život pritiskaju nas nekakvi stereotipi, ali čini mi se da stereotipi zaista veoma snažno pritiskaju stare ljude. Kako ostati svoju starost, izboriti se za tu sopstvenu starost? Evo, Bojana je baš spomenula da je kada je otišla u penziju, kada su prestale te stege, taj neki divergentni pristup mora se ovako raditi,
odjednom osjetimo tu slobodu u toj kreativnosti. I to je u stvari blagoslov starosti, što više mnogo toga ne moramo, nego možemo, onako kako nama prija. I to je u stvari dobro. Mi jesmo svoji, na bilo koji način jesmo svoji. I kad smo po tim stegama, na neki način smo svoji, jel? Ne možemo biti potpuno bez ikakve socijalizacije. Ali to je odlično u starosti, što kad konačno shvatimo ne moramo više mnogo toga, onda zapravo otkrijemo da uživamo. I mnogi ljudi tek u tom životnom dobu otkriju neke svoje želje ili možda kažu, sad imam vremena za ono što sam uvek želeo, ali nisam stizao. Tako da uopšte nije teško. Da li postoji nešto po vašem mišljenju što književnost pruža specifično starim osobama i da li nam možete reći nešto o biblioterapiji kao jednom vidu terapije? Ja zapravo na svom poslu radim sa onom najstarijom grupom starih. Ja, pošto radim u gerontološkom centru, u institucionalnoj zaštiti, radim sa onim najstarijima starima, iznad 85 godina, to je prilike neki prosek kod nas. U okviru gerontološkog centra postoje klubovi penzionera gde su mlađi penzioneri i oni su, moram priznati, mnogo produktivniji u tom smislu i pisanja i čitanja i uopšte bavljenja književnosti, ali meni je jako interesantno posmatrajući tu grupu najstarijih starih, jer normalno u gerontološkim centrima su smešteni i najnemoćniji sugrađani, tako, znači njihovi vršnjaci od 85-95 godina koji su samostalni, oni su u svojim kućama, oni nisu u domovima. Tako da je jako interesantno koliko književnost može tu strukturu dana lepo da upotpuni. Kada je neko nepokretan, ne može da ide da šeta, da se druži, da vežba, da već neke druge stvari, ali ako još uvek vidi dovoljno, može da čita i može dan da upotpuni. Postoje brojni primjeri koji su mene očarali tokom mog rada sa starijim ljudima. Nedavno se desio jedan naš poznati novosadski arhitekta koji je projektovao mnoge lepe delove grada i imao je masivni moždani udar. Nije baš tako ni jako star bio, ali imao je ozbiljan masivni moždani udar. I što se tiče motoričkih funkcija, relativno se oporavio, međutim intelektualne funkcije mu nisu se tako brzo vraćale. I onda je on samoinicijativno uzeo beležnicu i onda je po sećanju zapisivao čega se seća iz književnih dela koje je pročitao i koje je voleo. I to je mene očaralo koliko se on dobro, da li je to dobro, ja ne znam zapravo, Saramaga, Borgesa, već koga je voleo, ali koliko je to dobro delovalo na njegovu kognitivnu rehabilitaciju. Mnogi stari ljudi, ja sad nisam sigurna da li je to celoživotna navika, ali primijetila sam da vode dnevnike. Što je jedna jako dobra i psihoterapijska tehnika, a i tehnika, mnemonička tehnika protiv zaboravljanja. Mnogi uzimaju da čitaju, iako nisu cijelog života čitali, verovatno zato što nisu imali vremena. Ja ipak pretpostavljam, kao što ste i vi rekli, imali ste ipak neku žicu pisateljsku ceo život. Mislim da su ipak imali tu želju, ali nisu stizali, ali stvarno nekad počinju tek u tim godinama da čitaju. Pitali ste me za biblioterapiju, je li tako? Da, terapija književnošću, na bilo koji način. Biblioterapija je u stvari jedna od najstarijih psihoterapija. Ona je poznata još iz vremena Mesopotamije. Znači, biblioterapija je postojala dok još nije postojalo i pismo. Znate, one priče kad stara osoba sedi i priča priče, predanja, koja se prenose od generacije na generaciju naraštajima koji sede i slušaju. I ona je poznata, bila je zastupljena još u antička vremena, u različitim kulturama, autohtono se razvila kao jedan jako dobar pravac. Nije nešto naročito u današnje vreme poznata, ali je jako interesantna u radu baš sa starima i mi u gerontološkom centru smo imali jedan lep ciklus biblioterapijskih susreta. Jedan lekar, Aleksandar Mrđan, pulmolog, on je to radio nekoliko meseci sa našim korisnicima i bilo je baš jako posjećeno. Šta se desilo s kategorijom mudrosti?
i gde su nastale časne starine, mudre starine i tako dalje. U stvari, moje pitanje bi trebalo da glasi zašto su stari ljudi izgubili društveni značaj koji nesporno imaju i imali su kroz istoriju i znamo i zašto. Da, ja sad tu mudrost ne bi idealizovala onako kao da je to sad čovek koji zaista ima neko, koji je jako obrazovan, koji je imao puno životnog iskustva, nego svaki star čovek, samim tim što je dugo živeo, imao je bezbroj situacija u kojima se našao u nekom problemu, konfliktu i morao na neki način da prevaziđe. Znači, šta je mudrost u stvari, jel? Znanje plus iskustvo. I tako da od svakog starog čovjeka, svaki stari čovjek zaslužuje zaista jedno veliko poštovanje samim tim što je doživeo te godine, i što je prevazišao brojne situacije i uspeo da doživi te godine. I od svakog starog čovjeka se zaista nešto mudro može čuti i naučiti. Sad, u kontekstu ove teme o kojoj mi govorimo, onog momenta kada više ne mogu da čitaju obimna književna dela, a to se stvarno dešava. Znači, neko ima sreće da u poznim godinama ima dobru koncentraciju, dobar vid, dobro pamćenje, neko, nažalost, nema sreće ili je genetika ili već nešto drugo dovelo do toga. Znači, kada se ne mogu više čitati obimna književna dela, mogu se čitati kraće priče. Kada se više ni kraće priče ne mogu čitati, mogu se čitati aforizmi, mogu se čitati anegdote, nešto što može isto tako i sa stvaralaštvom. Kada se ne može, mi smo imali baš jednog divnog korisnika u domu koji je zapravo po zanimanju bio pravnik i diplomata je bio i onda iz političkih razloga sklonjen, pošto je radio u obaveštajnoj službi tu negde, ne sećam se više kad je rekao, vezio je to za period sklanjanja Rankovića. I onda je shvatio da ne može više da se bavi, nasilno su ga penzionisali, ali iskoristio to svoje dobro znanje stranih jezika i počeo se bavi prevođenjem. Prevodio je ozbiljna književna dela i onda u starosti, tako sa nekih 80 godina, više nije imao taj kapacitet da prevodi ozbiljna književna dela, onda je prevodio ljubavne romane, pod pseudonimom, ali opet je bio i dalje bio produktivan. Sa 96-7 godina, kada sam ja sa njim sarađivala, nije više mogao ni to, ali je skupljao, isto tako iz dela koji je prevodio, čitao, skupljao je neke mudre sentence i pravio je zbirku, nešto što je želeo da ostavi iza sebe. Tako da u svakom slučaju ta mudrost je u starosti po meni da čovek shvati da u svemu ima smisla i da se uvek može stvarati. I po meni je to ono što se može videti kod, bez obzira vezano za ovu temu o kojoj pričamo ili o bilo čemu, znači vezano za bilo koji segment svakodnevnog života, po meni je kod starih ta mudrost da vam pokažu da se uvek nešto može i koliko god ima onoga što nema, uvek ima mnogo toga i što ima, i koliko god ima onoga što se ne može, uvek ima mnogo toga što se može. Hvala vam, Maja. Dragana, ovog puta ćemo izbeći književno-teorijski diskurs, ali samo ovog puta. Htela sam da te pitam nešto o načinu na koji ti vidiš sponu između ova dva pojma. I počelo bi sad, pomenuli smo ovu Al-Baharijevu antologiju, sećam se baš Al-Baharijeve priče, i u toj priči bibliotekarka na pult stavlja Smrt u Veneciji kao knjigu o starosti. I sad, tu se ja strašno iznenadim, pošto, recimo, ja ne bih za njom posegnula. Htela sam da te pitam šta misliš, da li ovde autor iskazuje neki stav prema bibliotekarima ili starosti ili čitaocima i da li je po tebi Smrt u Veneciji knjiga o starosti? Hvala. Ne znam u kojoj bi se meri starost mogla podvesti pod neku jednostavnu kategoriju o kojoj bi zapravo koja bi sama po sebi bila jedna isključiva tema određenog književnog dela, određenog filma i tako dalje. U tom segmentu ja vidim i Smrt u Veneciji kao jednu složenu temu, kao priču zapravo u kojoj čovek govori i o putovanju i o jednom gradu koji je zaista
vrlo prisutan u mnogim delima svetske književnosti, ali isto tako i u mnogim umetničkim delima, bivajući inspiracije mnogim tako, slikarima, muzičarima i tako dalje. Pa recimo i poslednja zbirka priča Kazuo Ishigura događa se u Veneciji. Tako da ima takođe priča koje se odnose na starenje, što je vrlo zanimljivo. Tako da Smrt u Veneciji ja ne posmatram kao priču o starosti. Ona jeste jednim delom i priča o starosti, ali ne samo to. Ona jeste i priča o ljubavi, i priča o smrti, i priča, kažem, o onim poslednjim nekim trenucima kada čovek zapravo želi da udiše život punim plućima. To je priča i o kontrastu između mladosti i starosti, gde se možda čak i očima starijeg čoveka zapravo pažljivo i detaljno posmatra mladost. Thomas Mann inače bio vrlo zanimljiv u smislu da je voleo da u ranim svojim godinama piše vrlo zrelo, pa tako imamo Čarobni breg koji je napisao relativno mlad, kao i Buddenbrockove. A kasnije imamo situaciju da je pisao u nekim poznim godinama o mladim ljudima, recimo Josifu ili ne znam, Feliksu Krulu i tako dalje. Dakle, on je prosto voleo da ulazi iz jedne perspektive u drugu. To je verovatno za njega bio veliki izazov da prosto pokuša da shvati drugo životno doba kada piše iz onog kojemu je vremenski udaljeno. Tako da, eto, kažem, sva Mannova dela, a posebno jedna od najboljih novela pripovedaka, jel? Smrt u Veneciji je kompleksna i starenje je u njemu kao tema prisutno, ali što se tiče samog čina bibliotekarke koja stavlja upravo tu knjigu izlažući je na neki način i određenoj, rekla bih, stigmatizaciji i lepeći na nju neku etiketu, deluje možda ovako pomalo pojednostavljeno, da bi se možda upravo nešto reklo o tom liku. Jer znamo da vrlo često kroz književnost ono što čitamo, ono što pominjemo, može da nas kao junake nekog dela opiše bolje nego što to može neki naš postupak. U izuzetnoj studiji Tragovi kočenja analiziraš različite tekstove Judite Šalgo. Između ostalog pominješ, mislim i analiziraš jednu priču u kojoj se tokom samog koitusa telo žene transformiše, uslovno rečeno, možemo da kažemo, u staricu. Htela sam da te pitam da li smatraš da je ovde starost predstavljena kao da ne dolazi zapravo iz istorije, iz nekog proticanja vremena, nego iz same ženske seksualnosti. Da li možeš nešto o tome reći? Pa svakako, eto, Judita Šalgo je neko ko, recimo, nije doživeo neke kasne godine, ona je umrla u 55. godini, dakle, mnogo toga što bi zaista podrazumevalo i starenje i starost je, nažalost, njoj bilo uskraćeno. No, pisac kao pisac nastoji da pronikne i one sfere koje mu nisu dobro poznate, pa tako svako od dobrih pisaca ima po neku komponentu, kako bih rekla, vidovitosti, prosto proročkog dara, da vidi nešto što je od njega vremenski udaljeno. I sad, Judita Šalgo jeste bila pisac koji je eksperimentisao i formama, i postupcima, i mešala, kao što znamo, književnost sa performansom, sa različitim drugim vidovima vizualne umetnosti, konceptualne umetnosti i tako dalje. I s obzirom na to da je počela 70. godina, kada i Katalin Ladik, kada i neke druge performerke koje su otvoreno govorile o seksualnosti, o svom telu i tako dalje, to je bila neka tema koja nju nije ni kasnije napuštala. Opet, s obzirom na to da je bila spisateljica, dakle žena, jeste bila neko ko se zaista interesovao i za položaj žene u književnosti,
a i za sam fenomen ženskog tela. Tako da upravo transformacija koju si navela, koja inače nije neuobičajena za njenu prozu, možda ne transformacija ovakve vrste, ali neke transformacije koje se događaju u njenoj prozi su inače česte. Dakle, svakako da ukazuje na vezu koja postoji između poimanja seksualnosti, seksualnog čina sa jedne strane i sa druge strane starenja i smrti. Zapravo to je ona predrasuda o kojoj smo govorili, da je čovek mlad dok osjeća fizičku snagu, dok osjeća dok nosi lepotu tela i dodala bih dok osjeća i izvestan poriv za seksom, dok je potentan, da tako kažem. Dakle, u punoj svojoj nekoj snazi. Tako da, u tom smislu, kao što znamo, pisci poput Judite Šalgo, dakle neoavangardisti, nastojali su da razbiju određene tabue i u tom smislu bi se i ta transformacija iz žene određene mlađe dobi, u staricu mogla tumačiti na takav način. Sa druge strane, naravno, znamo i za vezu koja postoji između Erosa i Tanatosa, tako da, a ukoliko bi se starenje i smrt doveli u blisku vezu, kao što se i dovode, možemo dakle da vidimo zapravo i taj neki otpor prosto, ili možda čak s jedne strane otpora, s druge strane pokušaj da se lakše shvati i podnese čin kraja života. Starost očigledno narušava neke stereotipno shvaćene rodne identitete. Htela sam da te pitam, da li je starost žene drugačija od starosti muškarca? Pa, posmatrano u književnosti, rekla bih da jeste i nije. Postoje neke stvari koje su zaista univerzalne u tom smislu da jednako na izvestan način određeno mirenje sa nekim poslednjim decenijama svog života, da tako kažem, podnose i žene i muškarci. Dakle, u tom smislu neke obsesije zapravo temom starenja, mislim da nema razlike. To se recimo posebno vidi u žanru dnevnika, gde određeni pisci koji dođu u pozne godine pišu o sebi, dakle analiziraju se, pokušavaju da uoče promene na svom telu, promene u svom ponašanju, susretnu neke ljude koji su njihovi vršnjaci, a koji im odjednom deluju jako staro. Dakle, sve su tu neke situacije koje su, rekla bih, univerzalne i ljudske i koje ne bismo mogli da podvedemo pod kategorije muškarca i žene. I sad, s obzirom na neke socijalne uslove, na drugačiji život žene u odnosu na muškarca, na činjenicu da žena možda ne raspolaže tolikom količinom vremena, tolikom količinom socijalne podrške kada počne da piše, kao što je to slučaj sa muškarcem, svakako da žena pokušava i da racionalnije upotrebi svoje vreme ili neko svoje vreme koje dolazi, a koje je rezervisano, da tako kažem, samo za nju. U smislu da, dakle, njena deca su odrasla, dakle, nema više tu vrstu da bude roditelj koji je 100% prisutan u njihovim životima. Njeni roditelji nisu više među živima, tako da nema više ni obavezu da se o njima stara i da ih isprati na njihovom putu. Tako da u tom smislu žena svakako ima jedan privilegovan prostor za koji je morala mnogo da plati i mnogo da se bori i mnogo da se pomuči. Judita Šalgo na jednom mestu kaže: žena nema privilegiju da sedi u kafani i da vodi kafanske priče koje dovode do određenih privilegija, beneficija,
i tako dalje, gde se dogovaraju nagrade, dogovaraju izdavači, dogovaraju različite zajednički projekti, jer je žena usmerena na intimno, na vlastito tako njeno polje u kojem ona najbolje funkcioniše. Tako da iz tog razloga mislim da starenje književnica je uvek, bar bi trebalo da bude nekako plodonosnije, i u tom smislu mislim da imamo recimo i primere, evo sad, Milice Mićić-Zimovske, ili ne znam, među pesnikinjama Mirjane Stefanović i tako dalje, koje tek zapravo sa u nekim poznim godinama doživljavaju onu punu stvaralačku zrelost. Postoje naravno takvi primeri i među muškarcima i među piscima, prosto to je individualno, neko zaista se raspiše sa 20 godina, do 30 godina napravi već solidnu karijeru, postane čitav pisac i tako dalje, a neko jednostavno čeka, koristi svaki trenutak da čita, da piše, da prosto ono što želi da kaže sazri u njemu i tek tada se odluči da nešto objavi, da se u tom nekom ogledalu književnog života zaista pogleda u lice. Znam da trenutno čitaš Ferića, imam ja insajdere, i znamo da Ferić u kalendaru Maja tematizuje starenje, propadanje, smrt i tako dalje, i Zaplet je onako sad opet kad smo već kod Tomasa Mana, malo liči na Lotu u Vajmaru, onako ista scena 50 godina kasnije. Da li ne možeš reći nešto o svom doživljaju ovog romana ili nešto slično? Hvala. Pa da, mislim, Zoran Ferić je ovako, moglo bi se možda reći, pisac, realistički pisac koji prednost daje onome što smo Ljilja i ja jednom u razgovoru nazvale fabularizacijom ili ne znam, pričom, ili tako, koja teče, dakle, književnošću čija je osnovna namera da nešto, da ispriča neki događaj. Međutim, način na koji on ukršta vremena, to prošlo vreme junakove mladosti i vreme u kojem se zapravo odvija radnja, dakle, taj maturalni sastanak ponovljen posle 35 ili 50 zapravo godina, u stvari menja utisak o Feriću i čini se da je on mnogo ozbiljniji pisac nego što na prvi pogled izgleda. Neko bi rekao, eto, realizam, provokativne teme, ne znam, dobar zaplet i tako dalje. Međutim, Ferić jeste ipak više od svega toga. Upravo zato što na vrlo ovako uverljiv način dovodi čitaoca do momenta kada zapravo ličnosti o kojima se u priči radi su ogoljene, dovedene zapravo pred svršen čin. Njihova starost je sa jedne strane njihova privilegija, a sa druge strane njihov usud. Oni više nemaju gde, oni više ne mogu da kriju ništa jedno od drugoga. Tu, što bi se reklo, padaju sve maske, nema više prostora za foliranje, za kupovinu vremena, za, ne znam, kokiterije i tako dalje. Jednostavno ono što priliči jednom dobu, to u ovom drugom dobu jednostavno ne može da bude prihvatljivo. I on to osjeća i zaista na taj način gradi te svoje paralelne priče u kojima, pišući u jednom vremenu, dakle sve vrvi od snage, od mladosti, od seksualnosti, od različitih vidova gutanja života. A sa druge strane, u tom nekom smiraju, na poslednjem krstarenju na brodu zapravo dolazi do jednog utišanja, svođenja računa i igranja
otvorenim kartama, kada se mnoge istine, nažalost, otvaraju pred očima junaka. To je svakako zanimljivo porediti sa Lotom u Weimaru, pa i sa nekim drugim delima gde se junaci koji su se voleli u ranijim godinama susreću u kasnim godinama, i to čak, koliko mi se čini, nije ni za život neuobičajeno da se ljudi koji gaje simpatije jedno prema drugome u nekom periodu, u nekom kasnijem periodu života susretnu i zavole zbliže, odluče da provedu određeni vremenski period koji je pred njima zajedno. Za Lotu i Getea je naravno možda i kasno, ali u nekom smislu, dakle, oni jesu, pa možda čak bi se moglo reći i parodije onoga što su nekada bili, one mladosti, one snage, pa i same ljubavi koja, eto, navela mnoge čak i čitaoce Jada mladog Wertera da počine samoubistvo. A sa druge strane, dakle, to je onaj fenomen o kojem govori recimo i Marcel Proust, kada kaže koliko je Baron de Charlis bio zaljubljen u različite likove i kako jedna mlada i lepa grofica plemkinja, kada bi mogla da vidi sve one groteskne figure koje su zapravo bile predmet požude barona de Charlisa u koga je ona trenutno zaljubljena, da li bi njena ljubav i dalje bila tako jaka. Tako da, dakle, postoje naravno različiti vidovi pisanja o starenju i tu treba opet biti oprezan, posebno kada su u pitanju neki ovako humoristički, parodijski žanrovi koji mogu da nas zapravo i nasmeju na račun starenja i starosti, ali sa druge strane i da upravo urade ono što je bila i namera nekoga ko koristi humor, da kroz taj humor zapravo kažu neke zaista istine, nešto što se na grub ili na drugačiji način ne može reći. Hvala, Dragana. Sad, pošto imamo privilegiju da sedimo sa tri veoma zanimljive sagovornice, htela sam da pitamo malobrojne slušalce da li neko ima želju da postavi neko pitanje, možda. Da li vas nešto zaintrigiralo u toj meri? Imamo jednu. Slušajte. Nemam pitanje. Imam samo jednu primer. Mislim da kad se kaže stari, ja spadam u one jako stare, kad se kaže boje se smrti, nije to uvek slučaj. I u literaturi, pošto je ovo večer posvećeno starosti i literaturi, naročito francuskoj, ima ta nota na koju sam htjela ja da podsjetim, a to je gubljenje ljudskog dostojanstva, što mnoge ljude strahovito vređa, opterećuje i zapravo je iznad onoga što je strah od smrti. Čak u slučajevima gde je to dostojanstvo totalno pogubljeno, dakle, gde jednostavno zavisiš od nekog drugog, ti ljudi prizivaju smrt. To mi se učinilo da nije rečeno večeras i zato sam se javila da to kažem. Plus, ono što opet Francuzi kažu, a to je spremaj starost u mladosti. Bojana je nesvesno spremala svoj angažman u nekim godinama. Mislim, nesvesno, poneo ju je posao, počela je u školi sa onim konkursom. Međutim, Francuzi smatraju da je to jedan od ključeva da se starost lepo nosi, da se starost odlaže, prvenstveno
angažmanom intelektualnim, jer kad izađeš iz bilo kakvog posla, ostaje strahota jedna od praznine. Prema tome, treba toj moždanoj masi dati nešto čime će ona i dalje, kao i mišići, što im je potrebna vežba, tako i toj moždanoj masi potrebno da se nečim bavi. Izvinjavam se. Ne, hvala vam, baš dragoceno zapažanje. Sad ne znam da li bi možda želeo nešto da doda, imam utisak da bi... Odlično što ste to spomenuli. Strah od smrti kod ljudi u dubokoj starosti ja nisam srela. Možda sam samo jednog čoveka upoznala koji nije želeo da umre. Ljudi se boje patnje, umiranja, ne boje se toga da neće. I čovek koji je zadovoljan svojim životom, znači kada se osvrne unazad i zadovoljan je onim što je proživeo, a integrisan čovek u starosti prihvata i ono što je bilo loše i ono što je bilo, znači ne idealizuje svoj život. Negde se kaže onda on umire lako kao što čovek koga bole mišići od teškog rada, ali zna da je odradio taj dan nešto dobro, lako zaspi. I to jeste tako. Sad, nikad ne bi trebalo da postoji taj nagli presek, jel? Sad, prestanak radnog veka, treba da posle toga sledi jedna praznina. To nije dobro. To postoji sad u ovim našem savremenom društvu, to u istoriji nije postojalo. Čovjek dogod je bio u stanju nešto da radi, radio je. To je tako uvek bilo. Jel što kažu, ne prestaje čovjek da radi zato što stari, nego stari zato što prestaje da bude aktivan. I taj model penzionisanja imate još u nekim zemljama, navodno u Izraelu sam čitala tako da čovjek ne prestaje da radi odjednom, nego sve manje i manje ima obaveza. I sad kad kažemo kad je neko star, ako pitate gimnastičarku, ona je već sa 19 godina stara, tako, zato što maksimum svoj postigla mnogo ranije i ne može više postići. Ako pitate jednog stručnjaka, tehnologa, nije ni bitno, naučnika, njegove kompetencije samo mogu da rastu sa godinama. Mi smo zaista imali takav slučaj u našem jednom od domova. Čovjek je bio tehnolog, on je bio, radio je u Krušiku, u fabrici oružja. Bio je ozbiljno nemoćan i bolestan, znači imao je Parkinsonovu bolest, ne znam, znate već kako ta bolest progresivna. Nije bio sposoban za većinu svakodnevnih aktivnosti da obavlja samostalno, ali su ga nekoliko puta godišnje dolazili su po njega i odvozili su ga u Valjevo na savjetovanja, jer niko nije imao te kompetencije koje je on imao. Ono što sad bi ja to ponovila, uvek nešto možemo i uvek treba da budemo svesni da se ne okrećemo onome što više ne možemo, nego da budemo svesni onoga što uvek možemo. Čovjek dok god je živ uvek više može nego što ne može. Mnogo vam hvala još jednom.